Šta reći posle ovih reči mog velikog prijatelja, gospodina Žike. Drage Nišlije, ja vam želim dobro veče i srce mi se raduje što se ponovo vidimo posle godinu dana pauze. Nadam se da se lepo osjećate u ovom ambijentu koji smo vam pripremili. Vidite kolika je gužva, narod se užalao bureka i to me raduje i to znači da Niš ima pravi brend, to je niški burek i mi smo tu da taj brend i držimo i guramo i očuvamo tu tradiciju koja nas prati već, da ne računam, ali od 1498. godine. Mnogo vekova. Znači, svema vama želim lep provod na Burekdžijadi, na danima bureka. Želim vam puno uspeha u životu i radu i hvala što ste došli večeras u tolikom broju da uveličate ovu našu skromnu manifestaciju. Pre nego što završim, samo da se zahvalim ljudima koji su pomogli. Znači, grad Niš je stao kompletno iza manifestacije, inače ne bi mogli da je održimo. Tako da se ovim putem zahvaljujem i gradonačelnici Dragani Sotirovskoj, Dragani Petković iz turističke organizacije grada Niša i svim javnim preduzećima koji su nekim delom pomogli da ova manifestacija bude kako treba, da se ispoštuju sve mere koje su nam zadate, da se ispoštuju i da ova manifestacija protekne bez problema, bez incidenata, da nivo higijene bude na visokom nivou, da držimo COVID odstojanje i mi smo sve to večeras ispunili, tako da mi je srce puno, radujem se, a vama želim prijatnu zabavu. Hvala vam. Bate je skroman čovek, baš kao što su i skromne pare i donacije i pomoć koja je stigla, ali kažemo jedno veliko, veliko hvala, jer da i nije bilo tih skromnih para, ne bi bilo dana bureka, ne bi bilo ovih redova i ne bi bilo jedne tradicije koja se nastavlja. Njegovo veličanstvo burek zahteva neka pravila i ja ću morati da zamolim burekdžije u Nišu da nam burek ne pakuju u najlon kese. To je najveći zločinac bureka, ako mu ti razbiješ onu hrskavu koru, to nije burek. Dakle, molimo burekdžije da nabave hartijene kese i da se burek pakuje u te kese, ne u plastične kese pa da prokuva. Druga stvar, burek se vrlo često podgreva, to nije to, dešava se, okej, popodnevni sati, sve to da bude, burek se jede vruć, jedva da ga prstima držiš, dalje i glavni uslov, kora mora da bude hrskava i mora da bude masan i mora mas da curi niz bradu i mora da začinimo sve to jogurtom i isključivo prstima. Pre toga, kao što Bata reče, vlažna maramica, dezinfekciona sredstva i tako dalje, vrlo često ništa od toga, pa nam ponovo bude burek sladak. Meni je jako drago da ona ima mnogo ambicije kada reč o turizmu u Nišu. Jako mi je drago da smo se nedavno družili na jednoj sjajnoj manifestaciji koja se zove Ranger Fest. Išli smo karavanom, obilazili Sićevačku klisuru, znam je dugo i znam da paralelno sa kulturno-istorijskim nasleđem, sa folklorom želi niz urbanih i, kaže, modernih i novih i svežih manifestacija u gradu. Ima puno energije, nije joj problem da razgovara sa ljudima, da osluškuje glas naroda i da sve to pretoči u praksu. Ona je direktorka turističke organizacije grada Niša, Dragana Petković. Verujemo da može mnogo toga da to prinese, da ponovo Niš, mislim na 2019. godinu, pa COVID nesrećna godina, ponovo bude meka za turiste, ne samo iz Srbije, već čitavog sveta. Tamo smo se nekako zalufali te 2019. godine, slušali strane jezik i onda vao, kraj. Pomoći će valjda da pozovem Draganu, Dragana, jesi tu, da izvanično otvore dane bureka. Dragana, izvoli. Dobroveče, drage Nišlije. Zadovoljstvo mi je da vas pozdravim ispred turističke organizacije grada Niša. Izuzetno je značajno što smo se okupili danas da obeležimo dane bureka, iako to nije kao što smo prethodnih godina navikli. Pandemija je zaustavila mnoge organizacije, ali u zahvalnost našem organizatoru ipak smo uspeli da skromno obeležimo i dane bureka ove godine u Nišu. Nadam se da među vama ima i turista koji trenutno borave u našem gradu i da ćemo ih naučiti zašto je niški doručak i niški burek poseban i po čemu je Niš autentičan.
i da ćemo već sledeće godine, ne samo 2019. godinu povratiti, već i mnoge turiste koje do sada nismo ugostili iz nekih drugih zemalja sveta, voditi kroz naš grad, da upoznaju sve ono što je najlepše u našem gradu, da upoznaju vas Nišlija, a mi smo zaista gostoprimljiv narod i da nam se uvek iznova vraćaju. Hvala vam puno što podržavate rad turističke organizacije grada Niša i sve naše manifestacije u toku ovog letnjeg perioda. Dosta je teško organizatorima da u skladu sa svim epidemiološkim merama sprovedu svoje zamisli i ideje, ali radujem se što mogu i da svečano otvorim dane bureka u Nišu i da se nadam da nas čekaju bolji dani, bolje godine i što više da se družimo na ovakvim okupljanjima. Hvala. Hvala, jeste lepo živjeti u gradu gde je burek onako brend. E sad, organizatori kažu, pripremili su još pa jedno 40-ak minuta folklora, kako su mi rekli, i video već goste iz Svrljiga. Dakle,